Zdravo. Danas ćemo govoriti o ljudskom telu. Vidite, ovo je naš živorad. Poznaje se po kostima. Ovako ćete vi svi jednoga dana da izgledate. Samo što, naravno, neće moći ovako da vam se stisne ruka. A zašto? Vi ćete pokopani. Ni ovaj tip nikad sebe nije video ovako. I sad kad bi recimo naišla njegova žena i ni neki njegov prijatelj, oni ne bi uzviknuli zdravo živorade. A zašto? Zato što ga ne bi prepoznali. A da bi se kosti prepoznale, služimo se naukom o kostima. Hiljade naučnika je mukotrpnim radom došlo do zaključka da je kost tvrdi sastojak ljudskog tela. Kad nekoga lupite tamo da je tvrdo, onda je to kost. Naravno, i tu ima izuzetaka, pa neki deo tela koji inače je elastičan, može i da otvrdne, zavisno od okolnosti. Šta ste vi mislili, a? Da će ovo biti čas i seksualnog obrazovanja? Ne pa da mi na pamet da vas učim. Uostalom, direktor mi je izričito zabranio da vam govorim o seksu. Danas se svi razumeju u školu. Kao da je škola fudbal. Ne valja kad profesori mrze učenike. Ne valja kad profesori vole učenice. Ne valja kad učenici mrze profesore. Ne valja kad ih ljukaš znanjem. Ne valja kad ih pustiš bez znanja. Profesor ne sme nikada da bude star jer oni su uvek mladi, a već hoće da budu ličnosti. Moraš sa njima nežno. Moraš da budeš drug, prijatelj, vaspitač. Otac, majka, moraš ludo da ih voliš, sve dok jednog dana i sam od svega toga ne poludiš. Vidim ja paleće šamari. Ne, ovo. Jeste ovce, sam čovek budućnosti. Buda, čovek broj jedan. Jednog dana ćete da me jurite, ali bit će vam kasno. Sigurno. Ja poverim, trčat ćeš 9.00 na 100 metara. Šta je bilo? Šta je bilo? Dobio sam kec iz Engleske. A pa kad si ti to dobio više? Kad sam dobio više, ti si dobio peticu. Pa normalno, govorim engleski, ko bibi si? To je normalno, znaš šta nije normalno? Ja sam taj zadatak prepisao tebi. Zašto onda kec? Pa ne znam, mora da mu ne ulivaš poverenje. Ne ulivam poverenje, jel? Pa da, budi malo skromniji, prepisuj od buca. Od buca? Dunja, molim te, pusti me da to sedne. A gde ću ja? Pa pređi kod Bude, ja više ne mogu da ga podnesem. A nije ni ovaj bolji. Filozof. A šta ti je radio? Hoću da me slika, gol. Nadam se da ti nećeš. Dodaj. Neka. Šta se ti ukipio? Znate, ja sam zaboravio torbu u kolima. Jel si našao torbu? Jes. Sad nađi i sunđer ko briši tabu. Druže profesore, mogu li ja da idem, imam probu? Kako? Pa spremamo proslav povodom oslobođenja naše zemlje. Hajde. Hvala. Profesore, moram i ja s njim. Da ti moram. Pa predstavlja naš odin, profesor. Imali smo ga razno zajedno. Niste čuli? Traži se sunđer. Pa da odložimo čas. Eto, sunđera nema. Evo ga. Samo neće da viče.
Vidim neke novine ovde. Druže profesore, nas dve smo zamenile mesta. Nadam se sa vašim dopuštenjem. Može. Druže profesore, sve tu. Budiću. Izađi. Druže profesore, rekli ste da nas danas nećete ispitivati. Pa si ti natrčao. Izađi ti. Druže profesore, ja sam se povredio, juče smo imali utakmicu. A gde si povredio? Nogu, glavu? Glavu, druže profesore. Pa kakav je to futbol igrati? E to se i ja pitam, ja udaram samo po nogama. Udaraš ti Pero i po hartiji i te kako treskaš, pismeni ti očajem. Šta sam dobio? Keca. Bolje nego prošli put. Mnogo gore nego prošli put. Prošli put sam dobio jedan minus, druže profesor. Jedan minus dajem isključivo za prepisivanje. A ovoga puta nisi imao šta da prepišeš, prema tome ovakvu glupost si mogu da smisliš samo ti. Izvinite, druže profesore, ja sam bila kao druga direktora na sastanku. Ja sam ovaj, znate, autobus. Znam, znam. To su stare priče. Hajde na mesto. A ne vi ostale, niste ništa bolji. Zadaci su vam nedovršeni. Definicije preopširne i netačne. To je samo zato što ne pamtite šta ja govorim. A ja vam dajem esenciju, tačne i jednostavne formulacije. Ništa više. Treba jednostavno samo pamtiti šta ja govorim ili beležiti. Onda bi vam i zadaci bili drugačiji. Ja ne vidim da ovde neko beleži šta ja govorim. Pa evo, profesor, ja beležim. Puna mi je sveska. Da vidim. Šta beležiš? Svaku vašu reč. Plitak si kao dlan. Šta je ovo? To je vaša reč, pa man ste tako rekli. Kada sam ja rekao, prost si kao zemlja? Kome sam ja to rekao? Meni, profesor. Da si prost kao zemlja? Da sam plito kao vlad. Ja sam prost kao zemlja. Što toliko je Jupiteru, ne toliko je volu. Uopšte, mislim, volove ste jako često spominjali. Izađi. Kuda ćeš? Pa rekli ste da izađem. Za tablu. Pa nema prosto više mesta ovdje. Jesi obrisao to? Naravno, čisto. A za mesta se ti ne brini. To je moja stvar. Biće mesta. Za sve one koji spavaju dok ja govorim, uvo da se pretvore. Oči širom da otvore. Dobro, kome ja? Mora da si loše sanjao, a? Nije mi dobro danas. Biće ti još gore. Izađi. A vi sredite klupe. Sve pod konac. Sklonite hige, sveske, sklonite taj košta. Sve pod konac. Da se ne drugom pred ljudima. Kojim ljudima? Druže profesore, to opet neka inspekcija dolazi. Dolazi televizija. Na vašu sreću. Na mesto. Posle časa. Oni će da prave izgleda nekakvu anketu. Na tome, ako vas nešto pitaju, vodite računa šta ćete govoriti. A šta treba da govorim? Pa ti najbolje ništa. Sklonite sve te vaše frizeraje, maskare, šminku, kompletnu, sve ovo, sklonite aparate, sve to sklonite odavde. Pornografske časopise, sklonite ove sveske, sve da bude čisto. To važi za tebe, dete moje. Šta ti je, imaš magareći kašelj? Nazep, nazep. Magareći nazep. Neka, neka, nije. Šta je sad? Odložena proba, druže profesore. Biće održena sutra. Znam, znam. Zbog televizije. Hajde. Hajde, mesto. Gde si Dunja Langlo? Our special guest star. U koloru. Zezno si se, pa sutra nema matiš. Tišina. Izvinite, deca, znate. Pa ništa, navikla sam ja na to, ne ljudi. Dakle? Se. Vi shvatate. Ja se. Ja. Dobro.
A vi, pametu. U traganju za novom školom, školom našeg savremenog života, kao što vidite, uključuje se i televizija. Uostalom, zar televizija nije naša najveća učionica? Dakle, u emisiji pod... Tiše. Dakle, u emisiji pod nazivom... kako ono beše? Iskreno govoreći. Iskreno. Pardon, samo trenutak. Nećete zvati, mi smo odlučili iskreno govoreći, nego nije nego. Nije nego. Tako. Molim? Tako. Kako nije? A umjesto ovo prvo bit će naziv nije nego. Nije nego. Znate šta, ja mislim da pitam u razred, evo, neka oni sami kažu. Nije nego. Dobro, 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 dobro. Emisija nije nego... Besme. Jeste za sve nas jedno veliko pitanje. Pitanje koje se postavlja pred sve nas. Šta nije dobro u školi takvoj kakvu danas imamo? I kakva treba da bude nova škola koju sutra želimo da stvorimo? A, evo reditelja. Vidite, hoćemo. Ne verujem, Mićo. Ne može ovdje. Šta sad ne može? Šta? Pa... Zidovi. Kako zidovi? Šta zidovi? Pa lijepo, beli su, pogledajte sami. Svuda belo, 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 belo. Pa, znam, ovo je škola. Jeste škola, ali meni to liči na bolnicu. Izvinite, molim vas. Meni treba gama, shvatate, kontrast, boja, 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 kakva optimizam. Boja? Kakva boja? Jel te baš mora? Pa mora, slušajte, mi radimo emisiju u koloru za narod. Standard, visok, traži boju, šareno. Da. Tako da mi snimam emisiju u boji bez boje. Dete moje, zabrinuta sam zbog tebe. Meni nešto kažeš, mama? Od svoje majke ne možeš ništa sakriti. Ništa. Ništa. Ni svoje ubledele obraze, ni tu dosadu koja te ubija, ni tugu koja vlaži tvoje oči. Ako se iskrivaš od mojih očiju, ne možeš pobeći od majčinog srca. A šta hoćeš ti me da kažeš? Ne prekidaj me! Ne prekidaj! Kad god probam ulogu, neko me prekine. Pa znaš da sutra imam predpremijeru, ja još uvijek natucam tekst. Pa mislila sam da meni govoriš. Tanja, Tanja, zar sam zaista tako ubedljivo delovala, ha? Pa ja nikad ne znam kad ti tata govorite ozbiljno, a kad glumi. Kad tata glumi, a kad tata glumi, to se Boga mi odmah vidi. Španija ima kralja, pronađen je. Kralj sam ja. Upravo sam danas saznao. Priznajem kao da me je munja ošinula. Ne shvatam kako sam mogao uobražavati da sam titularni savjetnik. Kako bi je samo mogla pasti na um tako luda misao. Dobro je, dobro je, pa se niko nije setio da me strpa u ludnicu. Šta se deraš, bogati? Pa ko se dere? Kao, probi mi uši. Pa dobro, je li igram ludaka? Ajde, jesam li lud ili nisam? Dobro, ako si lud, nisi gluv. Samo se gluv čovjek tako dere. A otkud znaš, jesi li nekad bila luda, molim? Biću, biću ako nisam bila. Pored tebe zbilja čovjek mora da poludi. Stvarno, više ne znam kad glumite, a kad govorite ozbiljno. Tvoj otac stalno glumi. Stalno! Da, glumim. Stalno glumim čovjeka koji ima kuću i ovakvu ženu. Tanja, Tanja, dođi da čuješ strašan vic. Dobar dan. Dobar dan. Tata, nastavljaj, običao sam. Je, pitanje. Saša. Gdje se bio sam? Boli me glava. Što ti iskači? Boli me nog. Znaš šta, ajmo mi na kliniku pa ti ostani tamo, a ja idem bez traga, znaš. Pa ti bre nisi za bioskop. Ili me držiš za ruku ili za nogu. To me dekoncentriš. I šta s kartama da radim sad? A šta se daje? Daje se mali greh. Prodaj. Treba dve karte za bioskop. Treba dve karte za bioskop. Mama! Treba dve za bioskop dve karte. Dobar dan. Znao, Tanja. A ti cijelo vreme ovdje džonjaš?
Ne kaže se celo vreme, nego sve vreme. Znate da iz jezika imam pet. Znam da kod mene sumnjivo stojiš. E, pa ta vaša sumnja me deprimira. Nikako ne mogu da je se oslobodim. Pa sve se može kad se hoće. Pa ja hoću. Znaš kada biste vi htjela. Pa, ako ti treba pomoć. Dobar dan, profesore. A ti tapkaš, tapkaš, jel? Šta tapka? Loš si posao izabro, mladiću. Loš. I šta je hteo ovaj? Isto što i ti. Ona neće doći. Došao sam ja. Meni je pomoć potrebnija nego njoj. Tebi je potreban Raso. Hoću nekoliko privatnih časova. Svojim učenicima ne dajem privatne časove, pogotovo pijenim. A to i košta. Mogu da ti dam nekoliko privatnih saveta. Prvo idi kući. I vodi računa da se ne smandrljaš ni te stepenice. Drugo, zabadaj nos Lukiću malo više u knjigu. A treće, ne bavi se klevetama. To nije časno. Spomenuli ste Rasal. Gubi se. Ajde, vreme je još. Ajde. Ajde. Rasani se. Jete, Novi Sad. Jo, već 7:15. Ajde, sine, požuri. Ajde, sve je gotovo. Nemoj da mi pobegneš bez oruča, znaš? Devojko, što vam tretiraš devojko? Pustite, bre, devojko. Ajde, bre. Ajde, bre. Šta se vam grupirate? Šta je, šta hoće? Da se biješ? Hoće. Zađi napad. Ajde. Zađi napad. Ajde, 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 napad. Kako vam se sviđa? Ajde, pa sad. Trudili ste se, trudili. Tišina, bumbarčine jedne. Kolega Herceg, kod vas na času opet zvižde. Ne zvižde oni na času, ne zvižde televiziji. Ko je to? Da vidimo ko će prvi da počne. Šti? Molim? Pa reći nam nešto, kaži nam nešto. Ne znam odakle da počnem. Pa počne od početka. Da li bi ti imao nešto da nam kažeš? Da, ja predlažem da se ukinu ocene. Da se ukinu ocene? Da. Kako to misliš? Pa lepo, da se ukinu sve ocene, a naročito 1 plus i 2 minus. Zar još uvek postoji ocena 1 plus? Postoji 1 i minus. To me naročito nervira, ja sam umetnik, to mi smeta. A čime se baviš? Pa, bavim se fotografijom, umetničkom fotografijom. Ali imaš uslove za to da se baviš ovde u školi ili privatno? Ovde u školi ne, ovde mi ne dozvoljavaju da se razvijam, ne mogu da se izrazim uopšte. Ne, nema ko da mi pozira. Budući nam da šta očekuje sad da ti mi profesori poziramo ovde. Dobro, a đačko doba? Mislite na ono od kolike pa do groba najviše? Ja. Ma kako đačko doba gluposti? Ja od te mladosti nisam ništa osetio. Učim ko stoka da bi bio vukovac, da bi se lakše upisao na elektroniku, da bi se opet lakše zaposlio. Za bele zube, belon. Za lep ten, tenon. Za lepu kosu, skinon. Zar vi ovo snimite? Mi sve snimamo. Pa sam da kažem da imamo 14 predmete. Ovo, to je stvarno mnogo, previše. Pa predlaže se da se uvede i 15. seksualno obrazovanje. To može, to može. Da se uvede? Da, da, da se uvede, a neki drugi manje važnije se baca. Otkud neki nama, manje važnije? Otkud nama manje važnije? Mislim, ja kao predsednik odeljenske zajednice tvrdim da svaki profesor smatra svoj predmet ubedljivo najvažniji. Yes. Tako da ispada da mi imamo tačno 14 najvažnijih predmeta. I 14 najvažnijih profesora. Ti si Pero, tako? Da. Pero, reci nam, da li si ti opterećen? Seksom, mislim. Nastava, Pero. Nastavom jesu, svake godine je sve teže. Dobro, valjda zbog toga što si svake godine u višem razredu. Ovo nije! Ne, on je svake godine u višem razredu. Zela još u školu. Nije u tome stvar. Razred može da bude isti, ali gradivo nije. Svakog septembra nam serviraju nešto novo. A dobro, gradivo se proširuje. Pa dobro, gradivo se proširuje, ja ga produbljem i ove godine sam potpuno prokuvao. Može li nešto od ovoga da se iseče iz emisije?
Prokuvao, ako treba, može sve da se iseče iz misije. Prokuvao si ti, Pera, zato što svaki dan ideš na treninge, a nedeljom imaš utakmice. Nemojte, nije ovo za vas interesantno, on je specifičan slučaj. Že, profesor, ja sam stup odbrane, bez mene bi ispali iz lige. Ispaćaš ti sa njima iz škole, Pero. Pera, recimo, voli da igra fudbal. U zdravom telu, zdrav duh. Yes. Neko voli da lupa u orkestru kao Slobodan. Radiše voli da boksi, onda im je gradivo krivo. Krivi smo mi, profesori, kad ne znaju. Profesor, zašto me spominjete? Ja sam sasvim solidan. A jesi, on je u stanju da za jedan odgovor dobije dve jedinice. I to je bilo ona posle nokauta. Umesto o prvoj govorio sam u drugoj ofanzivi, a na času engleskog sam govorio ruski. Ali ja ću dobiti opravdanje od kluba. Sve to ima da se izbriše. A za danas sam spremio lektiru. Znate, mi imamo ovdje i odličnih učenika, primjernih džaka. Evo ja na primjer. Otkud baš ti, Lukić? A ova trena ti nisu baš uvijek reprezentativne. Pa, ocene nisu uvek merilo znanje. Pa dobro, ali ovdje je bilo reči o nekim drugim stvarima. Pa ne znam ako mislite na seksualno obrazovanje. Da. Sad to zavisi. A od čega misliš da zavisi? Pa zavisi od toga ko bi predavao. Mir, mir, mir. Ako ne budete pristojni, prekinut ćemo anketu, a vi ćete imati normalan nastav. Niste me razumeli. Loše se izražavaš. Hoću da kažem da to ne bude sve samo forma. Kako to misliš? Pa mislim kao sa štreberima, dok su u školi sve im sjajno ide, a posle u životu ne mogu da se sastave. U stvari, što se tiče ovog seksualnog obrazovanja, ja mislim da bi ono trebalo da se ukine po školama. Pa ono još nije uvedeno. Mislite? Pa koliko ja znam, nije. Pa, za nekoga nije, a za nekoga jeste. I ovo isecite, molim vas. Stop! A za Boga miloga, druže, direktore, ne pravimo mi ovdje rezance, nego emisiju. Vreme da čujemo i jednu od učenica. Evo. Molim? Pa ja sam muško. Ja sam učenica. Izvini, onda nam ti nešto reći. Pa ima i važnijih stvari od seksa u životu. Govori jedin. Ajde, mali, nemoj ti o tom dvoma. Dobro da ti sve znaš. Pa znam neke zdravije stvari. To trle najbolje osjećaj. Ti o čemu nemaš problema sa napasnicima, a? Pa imaju oni sami, ma kaži trle. Dobro, ljudi, koji je ovo haos? Hoćete da ostanemo ovdje 7 dana da radimo? Da ti si malo pre nešto govorila o iskrenosti, a? Jesam. Evo kako prilike treba da izgleda. Kod nas u školi svi neko nešto insistiraju na tome da treba da budemo iskreni. Da. A čim mi nešto kažemo, odmah nastane neka velika ljutnja, konflikt nekakav. Hoću da kažem, u školi ima mnogo stvari koje mi učimo koje nas ne interesuju. Da. A one stvari koje nas interesuju, koje ne možemo da saznamo tu, u školi, ta pitanja koja mi postavimo ostaju bez odgovora ili dobijemo jedinice. Na kraju mi nećemo jedinice, mi hoćemo odgovore, razumete? Kolega Iliću. Da. Izgleda da to oni hoće da snime. Ma, šta će im to, duž direktor? Daj, brzo, spusti tamo. Stop! Bezobrazluk. Trune ti, Herceg. Druže direktore, molim vas. Šta molim? Molim ja vas! Šta čekajte, samo sekund, da se objasnimo. Neki, Družević, ja, nažalost, sa vašim kolegom nisam mogao da nađem zajednički jezik i zahtevam da mi se pokaže ceo snimljeni materijal. Pa tu nemate problema, to možete... Stvar je potpuno ispuštena. To je improvizacija, nedovoljno pripremljena. Ne, čekajte, sve je pripremljeno, kolega Ilić, sve. Sami znate da u studiju pišem skoro 5 godina. Dijalektika, obrazovanje i vaspitanje učenika. Analiza, statistička obrada, testovi, sociološki tipovi, molim vas. Ali drugovi hoće drugo. Hoće jeftine efekte, incidente. Lukić, izađi. Šta je ovo tamo? Crteš. I šta još? Rečenica. Tačno. Kakva je to rečenica? Pa niste valjda gramatiku počeli da predajete. Pitao sam te ono što sam te pitao. Dakle? Prosta rečenica. Tačno. To je jedna prosta rečenica. Vrlo prosta. I šta tu nedostaje? Uzmi kredu. Jel si nešto zaboravio?
Može i znak uzvik. Potpis, Lukiću. Potpis. Kad budem ovde video potpis, onda će ti vi mene da vidite ovde u razredu. Jesi li ti to napisao? Ja sam samo stavljao interpunkciju. Ali molim vas, pa ponovo smo krećili tek okrećene zidove. Poremetili smo nastavu, ja zahtevam, molim vas. Molim vas, ja zahtevam da ovo shvatite. Da ja lično pregledam materijal. Ne, u konačnoj montaži. Molim vas, ne, odmah ako želite našu dalju saradnju. Slobodno. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, ste vi profesor Ilić? Jesam, izvinite, žurim. Oprostite, samo minut. Da čujem. Pa, ja sam došao u vezi vašeg konkursa za nastavnika tehničkog obrazovanja i... No, to rešava komisija. Pa da, ali vi ste predsednik komisije. Da, jesam, pa? Zar direktor ništa nije rekao? O čemu? A u mom slučaju, Stefan Pavlović. Neki poseban slučaj. Da. Ja sam dete palog borca. A ja sam otac palog deteta. Ne razumem. Padala su i deca, zar ne? Kakva su deca? Ne razumem da... Naša. Manja od vas. Izvinite, molim vas. Molim vas, samo da... Čekajte, ima tu još dosta da se iseče. Dobro, lako ćemo za sečenje, druga. Vama je lako. Ali to se gleda ovde u montaži, od osoblja, šta ja znam ko sve gleda. Izvinite, molim vas, ja moram da kažem da ovo nije prava slika. Aj, izvinite, molim vas, to je vaše mišljenje. A ne, nije. Ona je njihov predsednik. Ove, ja bih manje sekla, više bih dodala. Sigurno. Možemo mi da dodamo ako treba, to nije problem. To a može. Drugo, mislim, trebalo bi naši stavovi malo više da se obrazlože, pa ovako delujemo krajnje smušeno. Po meni delujete sasvim prirodno, spontano. Deca prirode tako. U našem lokalu nema šta nema. Ako se ja pitam, ja bih preporučio. Johnny Šetač, belo-crni pas, crni kon, beli pas, kurvoazije, martel, ala. Lozovača, orovača, nanovača, gromovača, dudovača, višnjavača, jabukovača, banovača, ala. Schweppes, tonic water, bitter lemon, Canada dry, traubi soda, šta žele mlade gospodine? Imaš vino. Kako da ne, ima i vino, ima te belo. Imaš flaširano. Ima i flaširano. A otvoreno? Ima i otvoreno. E pa otvoreno zatvori da ne vetri, a meni donesi pivce. Pivce, kako da ne? Pa dobro, pa vi uopšte ne shvatate da Herceg odbija da nam predaje, pa on je uvređen do kostiju. Bolje bi mu bilo da čuti. Što da čutim? A ima tu nešto, nije to sve tačno, za čemu. Tačno, dobro rekao. A šta ima? Pa možda ti znaš. Stvarno, Tanja, u čemu je stvar? Ajde, kaži. U pubertetu. Boga mu, ako je taj Herceg još u pubertetu, to se ima da se iznese. Sve javno. Ma nije on budala. Karikaturiste u pubertetu, ono škrabalo. Svi lafe. A, svi znači? Svi skupa. Ajde, kaži. Ne znam u čemu smo mi, ona je najverovatnije u klimaksu. Čiste forme saznanja kod Kanta. Šta nije jasno? Pa nije mi jasno pitanje. Da budemo malo prosti, znači. Da. Do kojih je subjektivnih formi Kant sveo kategorije prostora i vremena? Da budem još jasnija? Pa da, malo još jasnije. Da li je Kant bio svestan posledica subjektivizacije prostora i vremena, njihovog svođenja na subjektivnu formu opažanja, a otuda i istovremenosti njihovog transcendentalnog idealizma i empirijskog realizma? A to što ste sad rekli, je to pitanje ili odgovor? Pitanje. O, dobro. Hegel je nastao da prevlada Kantovu dilemu šta je u osnovi. Čist um ili praktični um. Ali solidnu osnovu svoga filozofiranja našao je u Schellingovoj filozofiji identiteta. Mene interesuje Kant. Pa... Kant i samo Kant. Tišina! Kefa, prvi si. Prvi si. Ja sam te pitala o Kantu, odgovaraj na pitanje. Pa dobro, Hegel je nastao da prevlada Kantovu dilemu, šta je osnovno? Čist um ili praktični um? Ali solidnu osnovu za svoje filozofiranje našao je u Schellingovoj filozofiji identiteta.
Mislim, to je suština. Evo tebi jedan. Pa nemojte jedan, dajte mi dva manje, molim vas. Gledajte, profesor, pa sa gledišta dijalektičkog materijalizma, Hegel je mnogo važniji od Kanta. Da. On je fenomenalno znao Hegela. Veljanoviću, jedinica, kao što sam i onom prethodnom dao. Sedite, sedite. Izvolite, kolega. Dobro, šta je ovo? Ne znam na šta mislite. Zar samo toliko učenika sluša nastavu? Ah, ne slušaju ni oni. Ali bar sede tu. A gdje su ostali? Oni su se toliko šetali da ja pravo da vam kažem, ne znam ni ko je izašao, ni ko se vratio, ni ko se nije vratio. Znam samo da su imali opravdane razloge. Ili ovdje Savić? E, on je izašao. To sam. Pa ko je onda izašao? Saviću zovete direktora. Da vidimo ko to sve i zašto nedostaje. Dobro, Pero, šta ovo znači? Najbolje smo škola u Beogradu, druže profesor. A u čemu to, Pero? U futbalu, druže profesor. A, u futbalu. Prvi smo. Pa bar nešto. Pa bar nešto. Da, bar nešto. Ajde, idi, idi kod direktora. Zašto, druže profesor? Pa, odnesi mu to. A? Tišina. Savić Dragutin, šta je ovo? Prijava. Protiv koga? Protiv mene. A ovo? Pa isto prijava. Protiv. Protiv mene. Znači dva puta si pozajmio tuđe kola. Je li tako? Pošteno sam ih vratio, Ćale sve sredio. Ćale sredio. Sredio. Tvoj Ćale sve može da sredi, a? Jedino tebe ne može da sredi. On kaže može. Mm. Mogu i ja. Ali sam zažmurio. Hvala, druže direktor. Sad zažmuri i ti. Kako? Zažmuri i reci ko je. Ko je? Kako je raspoložen? Odvratno. Za vašu vitrinu, druže direktore. Čestitam. Hvala, hvala. Ali u moje vitrini stoje knjige. Najbolji smo u Beogradu, pa ja kao kapiten... Pa zar ti, Pero, nisi završio? Na što mislite, druže direktore? Na školu. Kiksirao sam. Kiksirao. A kako stojiš ove godine? Relativno dobro, druže direktore. A to relativno, koliko nosi jedinice? Tri. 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 E, moj, Per. A kako ti nije sramota da sediš sa decem u klubu? Hm? Godine prolaze, ako ti ne pogledamo kroz prste, ostaćeš i ove godine. Pa zar da crknemo u školi, druže direktore? Nećeš ti, ja ću, Pero, ja. Ko je ono napisao? Na što mislite, druže direktore? A znaš ti dobro na što ja mislim. Ne znam. Nećeš da kažeš. Svom direktoru. Ne znam, druže direktore, oni kriju od mene kao da sam im Ćale. Opet Ćale. Na, no. Na, no. Idi kod direktora. Zašto? Zato što si njaka u horu! Šta je, šta ćete bio? Što niste na času? Pa znate, druže profesore, kako da vam kažem, prepodne nemamo nastup, a pospodne niko ne dolazi na času. Nije tačno. Pevaš falš. Ja ne pevam, samo otvoram usta, boli me grudno. Jel' ja? A? Šta je? Počela je sednica večer, nisam mogla. Sednica počela? Da. Bez mene! Pa koliko sam vidio, niste bili tamo. A mi? Hvatali smo, gotovo! Hvatali!
Ima li neko razuman predlog? Dakle? Ja! Izvolite. Ona isti predlog koji sam podneo pre 3 mjeseca. O čemu vi to? O mom ličnom dohodku. Znate li šta je na redu? Trebalo je da bude moj lični dohodak. Ali u međuvremenu izbio ovaj incident. Izbiće i drugi ako se moj slučaj ne desi. Dajte, sedite, molim vas. Na dnevnom redu je etika. Koja se tiče svih nas. Ja sam na dnevnom redu, kolega. Ne. Ja. Niste vi. Svi smo mi na dnevnom redu. Zašto mi? Ova je generacija psihički potpuno neuravnotežena. Ja se pre svakog časa drogiram. Čime se drogirate? Aspirinima. Ima i boljih stvari, kolega. Zar je naša generacija bila bolja? Na koju mislite? Na generaciju koja je iznela na svojim leđima rat i revoluciju. Poređenje je neumesno. Predajem istoriju i znam šta je ta generacija učinila za sve kasnije. To što vi predajete, ja sam preživio i to jedva. Hteli su da me konju. Da vas konju? Ko je hteo da vas konju? Pripadnici iste generacije. U sve razumevanje za vaš slučaj. Ipak bih hteo da čujem šta mislite o mom slučaju. E pa mislim ovo, da anonimne poruke niču tamo gde ne sme da se govori slobodno. Šta to znači? Znači da ih teramo da govore naše rečenice. Da govore ono što ne misle. Treba govoriti otvoreno. Nadam se da će da vam kažu kome je nagrdio. Pa, možda. Energično se protivim. Juče televizija, danas će doći novinari, a sutra, sutra ćemo izlaziti u feljtonu. To je pitanje prestiža. Kamen, temeljac našeg autoriteta. Krivac mora da bude pronađen. Mora! Dajte, koleginice, smirite se i sedite. Ajdemo, dečki, pošaljite, navalite, navalite. Pa to samo bude, može. Evo, izvolite priznanicu, a slike ćete da dobijete lepo pošto. Ali, pa nisam se ni nasmijao. Da se smijete, pa zašto? Situacija je krajnje ozbiljna. Koja situacija? Po svetu, neumesno je cerekati se. Dajte mi 50 dinara. Koliko? 6 slika, vidite. 6 slika, 50 dinara. Šta će mi 6 slika? Pa, poklonite ih prijateljima. Pa gde da nađem 6 prijatelja? A koliko imate? Dvojicu. Ali jedan me juče tužio sudu. Znate šta, tužit ću vas i ja sudu ako ne platite. 50 dinara, 6 slika je minimum. Pa, kad se mora, momak, onda se mora. Kad se mora, nije teško. Hvala. Društvo, evo ga, petak za benzin. Šefe, dođi vamo, sipaj. Al si ga zavrno. Šta kažeš, zaci? Budi na poslu. Ljudi, ona još stoji tamo. Što radi? Ma, zapisuje broj. E, sad si ga nabro. Dalje, ajde, nema veze, teraj. Apsolutno ste u pravu, druže direktore. Hvala Bogu, jedan zreo čovjek. Sedi. Hvala. S takvima treba raskrstiti i napolje. A ti ne misliš da bi to bilo izdaja? Kakva izdaja? Kako izdaja, pa prema tvom drugu. Kakav drug? To je odavno diskvalifikovao sebe. Ne želim ja da imam takve drugove. Pravo vam kažem, ja ne volim demagogiju. Demagogiju? Da. A da. Pogrešio si, odgovaraj. Ne želiš da se isprćiš, drugi će da pokaže na tebe. Pa moli vas, na šta to liči? Dokle te hipokrizije? Pa tako je, mladiću, treba biti iskren. Ko govori istinu, ne može biti nemoral. Tako je, druži pa, direktor. E, sad ti meni lepo kaži ko je to učinio. Kazao bi vam, kad bi znao, druži direktor, ali ja blago pojma o tome nemam, verujte mi. Jer je za dobrim konjem, diže se prašina, kako bi rekao, naš narod. Primjerice, radi ja imam, jeli, sekretaricu, normalno, i ovaj... Ja ne držim sastanke zato što se o njoj svašta priča, mislim, u tom smislu. Slušajte, ja nisam direktor, niti su naše učenice, sekretarice. Opet vi ovaj zapeli, pa zapeli, jeli, pa to su dečija posla. Da sam znao, ja ne bi ni došao. Mislim, preterujete za Boga, preterujete. Hoću da kažem, i ja kad sam išao u školu, jedan učenik je pucao u leđa svome nastavniku iz revolvera. Da? Ne razumijem. Hoću da kažem da je bilo i gori stvari. A jeste, jeste, ovo je tačno. Evo da vam pričam i ja kad sam bio u školi. Pa bio neki naš drugar, kako ga ono zvaše, Savatije, zvani ništa. I doneo ono strica krateš
I opalio nastavniku pozadnji, znate gdje, masačkom, brate, to ga nema. Eto, vidite, eto je druže, Budić, ili Bata Buda Filadelfija, mislim, tako me svi znaju. Kako druže, Budiću, meni nije potreban pucanj, ja čujem i šapat. Molim. Šapat ako treba. Molim. Zašto šapat? Ja sam o tome da se razgovara otvoreno, bez ikakvih tajni. Oprostite, molim vas, zakasnila sam, oprostite. Automobil sam sasvim slučajno ogrebao na parkingu. Nastavite samo, molim se, slobodno nastavite. Opasan šapat. Ja ništa ne čujem. Lepa. Vaša deca se olako jedinstveno svrstavaju iza moralnog prestupnika. Kako tako govorite? Gurate ih u zaverenike, a to nije fer. A mislim da nije nisam upravljački. Da. Da. Kako? Zato što ćute svi. Razumete? Da. Autoritet škole u pitanju. A, ja više nemam na koga da se oslonim. Ma jeste li čitali u novinama, ne znam baš tačno, ne mogu da se setim tačno u kojim to novinama beše, ali znam dobro da sam čitao. A šta to? Ovaj, znate, ovaj, bilo je to u rubrici Piši tebi. Kažu, jedan učenik pretesterisao nogu profesoru. Kako nogu? Pa, ovaj, od stolice, znate. Četvrtu nogu, znate, četvrtu nogu. Znate, ovaj, kako se ono kaže, ovaj, đaci i đavoli, profesori... Još gori. Još gori, jesu. Ajde, drugarici i drugovi, molim, molim za ozbiljnost. Pa zar ne shvatate da su vaša deca kandidati za buduće delikvente? Oho. Još će nastavnici morati da se izvinjavaju učenicima. Oprostite, molim vas, druže direktore, moja Tanja ne spada u taj koš. Koji koš? Aj, grupni. Mi tražimo vašu pomoć. A, tražim li ja od vas pomoć kad mi zapne u pozorištu? Kako vam sad pozorište? Mom pozorištu, mislite da je tamo bolje? Čekajte, drugarica Antonović. Agatonović. Drugarica Agatonović. Agatonović. Dobro, izvinjam se, Agatonović. Ali to su vaše deca. A ne, izvinite, molim vas, moje je samo jedno ovde. Samo jedno, do duše imam manje u osnovnoj školi, ali ovde samo jedno. Uzorno, lepo vaspitano. Drugarica Agatonović, znate li da samo to jedno dete ima 59 izostanaka? Koliko? 59. Izvinite, molim vas, ja se ne razumem, je li to mnogo? Ne, ne, nije. Pa da, ne, ne. Evo, Čemerikić ima 70. Izvolite. A vi ste? Čemerikić. I kad smo već prozvani, molim vas malo da pogledamo u dokumentaciju. Molim, crno na belo, tačno sam sve zabeležio. Slušajte, pošto kritičar ceo svet prevede u kategorije, a kategorije u spekulativnu dijalektiku, onda on prikazuje da su ovako mistificirane kruške, jabuke i bademi samo apstraktna bića koja su izrasla iz mozga. Šta je sad ovo? Tačno od reči do reči, to moje dete mora da uči i da nauči. I molim vas, druže Čemerikiću, ništa vas ne razumem. O čemu? Ne razumem ni ja. Ali tu vašu filozofiju te kruške, jabuke, mušmule, to nisam ja izmislio. A za našu decu važi ili to, ili keca o lektiri, da ne pričamo hiljade i hiljade stranica lektire. Pa onda, molim vas, do u kilogram tačno koliko se kod nas proizvodi bakra, uglja, aluminijuma, koliko komada cigli po glavi stanovnika, ništa ne sme da pali ni jedna jedina cigla. Slušajte vi, svaka vama čast, ali ja moram da krenem. Vas izgleda ovo uopšte ne zanima. Slušajte, ja sam poslovan čovjek i znam šta se mora, šta se ne mora. Meni avion kreće za sat i pol u London, boing, boing. Da? Da, ali ovdje se svašta dešava i dešavat će se. Ja znam, kad sam ja išao u školi da se jedan nastavnik slomio na stepenicama, jedan drugi opet, na ekskurziji se udavio pod vrlo sumnjivim okolnostima. Vaše školovanje izgleda preživeo vrlo mali broj nastavnika. Druže Budiću. Molim? Vaš sin Budić, jel te? Ima tri jedinice. Što se tiče tih jedinica, ja bih imao nešto da kažem. A vi ste? Ivković, te vaše ocene nemaju nikakvih vrednosti. Jeste li vi merodavni da to tvrdite? Ja sam druže magistar tehničkih nauka, a moj sin je na domaćem zadatku dobio jedinicu. A vaš sin se ne umiva ujutru, znate to? On se ne šiše i spava na časovima. Sad to uopšte nije važno, važno je da on nije magistar. Ja jesam. Ali zadatak je pisao on,
zadatak sam pisao ja. Vidite da nismo ravnopravni, gospodine magistar, jeli? Što se tiče moga sina, on jel je sve sam radi, jel ono što ja znam, to se ne ocenjuje u školi. Mogu bi ja puno što šta da vam kažem, samo žurim. Doviđenja. Jel' ko je vas ovlastio da vi pišete zadatak svom sinu? Ko je vas ovlastio da jednom magistru dajete jedinicu? Juče ostavio majka ima vježbu. Sirće, majko. Majko, neću da jedem, moram da idem. Ajde, sine, nemoj da ideš, molim te. Ajde, dođi da jedeš. Stani malo, momak. Da te priupitam ja nešto. S tobom razgovaram samo kad si trezan. Ne brini, mogu ja i požiti da idem. Možeš i da ostaneš na njoj. Ajde, sine, sedi da jedeš. Ajde. Prvo da mu postavim neka pitanja. Koliko pitanja? Tri pitanja. Odgovori mu na ta tri pitanja, ajde. Prvo je, znači, gde je boca, jel to? Jeste, gde je boca? Prolio sam je, da čujem drugo pitanje. Gde si je prolio? U lavabo, da čujem treće, pa idem. Treće? Gde misliš ti da spavaš večeras? Otud je sve to? Otud, što ću da ga isteram. Pa samo preko mene mrtve. Slažem se, vešticama to. Nju ostavi na miru. Jeste, veštica. A šta bi jeo da ti nije ovde veštice? Nisam ja ni tražio da jedem, nego da pijem. Da pijem sam tražio. Znam. Sram vas bilo. Po drumu pakao ovde huligan. Vidiš šta smo rodili. Ovo ti je četvrto pitanje, rekao si samo tri. Neki on meni živi zdrav. Ama nije zdrav. Nije zdrav, ženo. Šta si? Sve ko je pretesteri sa ove četvrtu nogu profesoru. Pa koliko ta ima nogu? Ali sad će da izgubi godinu. Jel da? Otkud mu četvrta noga? Ajde. A onda ću ja da pošidim. Da mi se neki sudar ima odavno. Išao, malo ću ga na... Čovak ću da zovem centar za socijalni rad, znaš? Kad si udario prošli put, da joj sam potres mozga. Da bome! Ili vidiš šta kaže dete, centar je za tebe. Centar! Koji centar? Da dođu psiholozi, profesori i psihijatri. Da te posmatraju. Čuti, brate. I da te špricaju. Čuti, brate. Da bome, da te špricaju. Mene da špricaju. Jeste, da ti se ogadi čaša i za ceo život. Meni da se ogadi čaša. Jeste, vidi se da detetom da mi radiš. Sa detetom, samo mi se tiraš. Neki plenum, a? Naše stvari, Čale. Vaše stvari, a jesu li vaše cigarete ili moje? Naš. Privatno sve. A, privatno. Državne, Čale, državne. Hodi časkom na dve reči. Nemoj da upleću, molim. Čuvajte ga. Šta sam ja sad uradio? Vidjet ćeš ti, tvoje dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Što ti je to? Šta je sad ovo? Kao da je Herceg samo moj problem. Pa šta sa Slobom radi? Pišti mu na uvo. Ovog zeza isto koji mene, zar ne? Šta s Budom samo ne radi? A i prema tebi je mnogo fin, znaš. To ste isto i vi mogli da uradite na tavde. Daj si lud, oni. Da, oni, možda i ti. Ja? Baš ti. Pa daj šta izvodiš, pa ste me vi izabrali za predsjednika. Ma, ti si navikla jedno da govoriš, a drugo da radiš. Izgleda da smo najzad sami. Ali ja nisam sam, čekaju me drugovi. Kakvi su to kružoci, tajni sastanci. Jeli, pa posle tvoji profesori meni na nos. Mislio sam preteruju. Neću više da te vidim sa njima. Sa mojim drugovima? Kako to misliš, pomoću trikova? Krijete jednog običnog mangupa. Šta misliš da će neko da ti kaže hvala? Dobit ćeš visu pritisa kao ja. Tatice, to je naša razredna zajednica. U mojoj kući sastančite, jeli? Tata, ti me brukaš pred ljudima. Došli su da rešavamo egzistencijalne probleme, a ne da gledaj kako se ja s tobom mlatim po kupatilu. Jednog mangupa raskrinkati. Čudno mi čuda. Ako ti ne znaš, ja ću da ti kažem šta treba da radiš. E, ja ću tebi da kažem šta treba da radiš. Sedi ovde. Sedi. Vuci vodu. Puštaj tuš, radi šta znaš, samo mene ostavi na miru. Mama, kaži tati da me ostavi na miru, šta mu je? Napada nas tamo, pretresa kupatilo. Pa dobro, sine, nije mu dobro. Pusti ga. Nema čovek gde da se odmeri, opet došao Marković. I taj Marković se stalno čuje po našoj kući. Eto Marković, da ne znam. Kazat ću ja tebi da puštam tuš, jeli? Kad ne umeš da se ponašaš. Ajde, sin, ajde, ponesi drugovima trešnje. Ma kakve trešnje, Boži moj, majka. Šta je? Zvaću milicu, tata, mame mi. Mama, nemate veze. Ucenju nas sa tim Hercegovim slučajem kao da je to glavni problem. A šta je s našim časovima? Šta je sa bubanjem? Šta je s gradivom? I u ostalom, ako nema krivca, nema ga. Ajde, neka nas sve pokažnjavaju. I šta onda?
Kada će posle toga ova tupačinska škola biti bolje. Šta je ovo? Vidite, anketa jedna za tebe. Htio sam da pitam, šta vi mislite i koliko znate o vašem učenicu? Znam ja da oni mene zovu kondukterka. Kondukterka? Zato što im tražim karte. Kakve karte? Kakve, pa geografske. Predajem geografiju. A vi se ne ljutite na to, mislim. Mnogo mi, pa vezi da se ljutim. Nadimak mi onako sleduje. Znate da su, u stvari drugi su mnogo gore prošli od mene. Zovu ih mačor, gica, loknica, cvrca, tup, tup. Veliki šarmer. A znači ima i šarmiranje, jel? Valjda ima. Da pitam nešto ako nije indiskretno, koliko ove šarmire zapravo? Pa sad mene niko ne šarmira. Pitajte neke druge mlađe. Što mislite na učenice ili... Znate, ja ništa ne mislim i ništa ne znam. Ajde, šta se tu kipi? Ne damo, bre, da nas zezaju, ne može! Mi smo i tebe izabrali za dišinog agenta ovde. Ma idiote, bre, pa mi ovde moramo da se dogovorimo nešto šta ćemo da mu kažemo. Na kraju, on od mene očekuje saradnju, kako ne shvataš? Samo ono što mi ovde zaključimo, ništa drugo. Ne možeš bre ti da voliš svoju politiku, ima neku glavu ovde još. Pa ajde onda, reci nešto sad, da čujem. Čekaj da nađe glavu. Operišete, samo operišete, učenje na dut. Karte na sunce, brzo. Azije, Okeanije, Melanezije, Polinezije, Mikronezije. Promašili ste razlice. Ajde, šta se tu ukipio? Šta je ovo? Šta si se ukipio? Šta je ovo? Jedno lepo iznenađenje za vas, dvojice profesor. Zar nam nije naručujući ovdje? Da. Bila televizija, Mića Lovović, Simonida, bila. Ma šta kažeš, da ću ja tebi televiziju. Sve filmske dive, Dindro. Nije ovo televizija, nego geografija. Zašto ovde ne visi karta? Ko je dežurni? Ja sam dežurni. Karta ne visi zato što sada nemamo geografiju. Pa nemamo geografiju. Nemamo. Ma šta kažeš, znači ja sam potpuno izlapela. Ne znam šta radim, je li tako? Kako nema geografije? Jaj, da, ja vam. Nema geografije, ne. Hajde, izjasni se. Ali zašto pa ja, pa ja nisam ništa rekla. Kako nisi rekla? Hoćeš da kažeš da sam još i slepa i gluva i da nemam pojma ni o čemu? Pa ne, drugarice profesor, ja zaista nisam rekla ni jednu reč. Pa nego ko je rekao? Pa ja sam rekla. Pa vi ste malo pre sa mnom pričali, ja sam, ne sa njom, ona uopšte nije kriva. Umorna sam. Nije ni čudo. Šta se tu kipio? Izvinite, jesam li pogrešena? Ja sam pogrešena. Ajde, šta čekaš? Pa ja nisam iz ovog razreda, ja sam iz ovog razreda, nisam iz drugog. Ma ko te pita, nije važno. Izvinite. Pa, i vi ste pogrešili. Mi sad imamo hemiju. Tišina. Babić sivodnje nje prizvod. U njego nasmrk. U vas budete rok ruskova jezika. I don't understand. Translate, please. Mi možete dira en français, ma place n'est pas ici. Mimi nam penda. Laki ne sam sim penda. Pa nje nini sam. U redu. Ko ne uči ruski, može da ide van. Što vi nam сегодня будете recitovati? Не recitovati, а читати. Да, понимаю, читати. Я вам сегодня буду читати стихи Марины Цветаевой. Чекай, Боже, я вот Диана, Эн. Что он? На час, си. A ti si taj filmopisac, jel? Ne, a meni stvarno nije jasna ujednačina. Ušte nije važno šta znači ta jednačina, važno se zna koji je ovde gazda. Izvolite kofu, šake i obrišite ovo. A zašto ja? I četku. Hajde. Откуда такая нежность? Не первые эти кудри разглаживали. И губы знавала,
семней твоих. Ходили и гасли звезды. Откуда такая нежность? Извините. Сходили и гасли очи у самых моих очей. Ты семиглазна, Бога ли ты, сына Джея? Че ж ты да не кажешь? Ой. Откуда такая нежность? И что с нею делать? Отрок лукавый, певец захожий, с ресницами нет длинней. Дошли, а то, что ты собратели? Цяли, šta značio? Pa vidiš da gledam u bezgala, bezgala. Dragi gledalci, nastavljajući našu anketnu seriju Nije nego, danas se TV ekipa nalazi u školi... Pa vidiš da gledam u tekuće, šta znači ovo? Znači da hoće da čujem sebe. Sebe da čuješ. Pred nama je direktor škole, Drug Martinović, ujedno i autor opširnije studije o metodologiji pedagoškog pristupa. Vidiš da hoće da gledam u tekuće. U budućem stvaranju nove škole morat će da učestvuju svi. I mi profesori, i oni učenici, i društvene institucije, i porodične zajednice. Vidiš da gledam utakmicu. Ja naročito podvlačim roditelje. Učenik je ličnost. I to jedinstvena i kod kuće i u školi. Mi moramo da nastavimo taj prekinuti kontinuitet. Kad dođe u školu, on mora u nama da nađe i roditelja. Kad se vrati kući, on obavezno mora da zatekne tamo i nastavnika i vaspitača. Dobro, kako te nije sramota? Pa ti si meni prije prekinuo program. Moram da čujem šta sam rekao. Pa valjda sam znaš šta si rekao. Moraš i to još jednom da čuješ preko televizije. Dobro, zar ne želiš da čuješ sobstvenog oca? Tebe slušam svaki dan. Sve isto. A Jugoslavija i Brazil igra jednom u 10 godina. Pa ja jednom u 10 godina govorim preko televizije. Gdje će međusobno razumevanje, uvažavanje, tolerancija, mišljenja generacija? A neverovatno. Neverovatno! Što ti se otac pojavljuje na televiziji, to tebi višta, jel da? Velika stvar. To se danas sve ne pojavljuje na televiziji. Da, da, to se danas. Više voliš da gledaš ova divljanja, samo vas to uzbuđuje. E, pa neće tako da bude, gospodine. Bar dok si u moje kući. Mogu i ja, valjda, nešto da pogledam, a? Dragi gledaoci, naša današnja emisija je završena. Eto, ti idete. Dajte nas ponovo idući četvrtka u ovo isto vreme. Doviđenje. Kupi još jedan televizor. O, zar si već ustao? Nisam još ni legao. Šta to znači? To znači da ću sada legnem. A škola? Škola truba danas. Kakva truba? Noćna šihta, javno snimanje. Jeli, kakva je to bruka bila u školi? Pojma nemam, ja sam spavao. Kako si mogao da spavaš na času? Pa mogao sam dok profa nije počeo se dere. Ti znači zaista spavaš na časovima? Pa moram da spavam na časovima kad ne mogu kod kuće da spavam. Makni se malo. Patiš od nesanice, pa mi se po svu noć šuljaš po kući. Ja po svu noć radim tvoje zadatke iz matematike. Otac ti je magistar tehničkih nauka, a ti šta ćeš ti biti? Muzikant? Barska dama? Ta barska dama zarađuje 2 tvoje plate. Sad jeste? Tvojim godinama zarađivat ću 4. Moje godine ti nećeš ni dočekati. Pa ako nastaviš ovako da je maltretiraš. U ovoj kući od moje plate žive svi, a tvoje 2 niko i ne vidi. Zar vam se ne sviđaju? Ne mogu da se prepoznam. To ne verujem. Recite, da li to liči na mene? To vam objasnim samo. Ne meni, ne. Mojoj ženi. To je trebalo da ide na izložbu. A, otišao sam ja. Znači, izložen sam.
A, to je nov moment, nov moment. Idi na čas. Idi, objasnit ćeš kasnije. Mogu li još nešto da učinim za vas? Nema potrebe. Mene zastupa Karavasiljević. A gde vas zastupa? Na sudu. Naknada za moralnu štetu, narušavanje ugleda kod bračnog druga, zatim neovlašćeno slanje mojih slika na javnu izložbu, zatim tu su troškovi za telefon i saobraćaj dok sam pronašao ovog mladića. Direktore, bit će to lepa parnica. Doviđenja. Poslao me Cane za slikanje. Greška! Kako greška? Greška, krećemo, pleko je krši lom, ajde. Nema slikanja danas, gotovo, greška, zdravo. Izvinite. Što tražite? Drogu. Drogu? Pa što vi mislite o meni? Mislim najgore. Pa zašto? Zašto, još pitaš zašto? Bez te serije aktova ne mogu nikako da se ubacim na akademiju. Šta je akademija? Izbacit ću ja tebe iz gimnazije, obećavam ti, a ubacit ću te u popravni dom. Pa morate mi verovati. Šta da ti verim? Pa to, da samo hoću na akademiju. Da, hoćeš na akademiju. Tamo ćeš postati popularan, onda postaćeš genije. Pa trudit ću se. Ja, Budo, Budo, kako si počeo, postaćeš ti de genije. Evo ide. Lazare, samo fino i kulturno kreni. Izvinite, molim vas, što je ovako diskretno ovaj... Ostavite me na miru, kakav je to način? Ne, izvinite, niste me razumeli, ja sam Budić ovaj... ja sam đački roditelj, drugarice profesor. Vi ste profesor mome sin, znate. Prostite! Nećete se mene na sastancima, ja vas nisam odmah prepoznala. Ništa, Budić. Trebalo je da dođete u gimnaziju, ovako na ulici, nije baš najzgodnije. Naravno, tražio sam vas ja, svuda sam vas tražio, znate, pa sam me, kad sam došao do gimnazije, onda su mi rekli da ste vi baš izašli, znate. A ja žurim jer ne mogu da odlažim za sutra jer ovaj putujem, znate, je blisav. Dobro, druže Budiću, ali šta ja mogu sad da učinim za vas? Mnogo možete da učite, kako da ne, mnogo možete. Izvolite, u kolima, mislim, brže ćemo stići, vreme... Hvala najljepše, ali nije potrebno, ja sam tu blizu. Ma vreme je novac, izvolite, molim se, Lazare. Zaista nije uobičajeno da ovako razgovaramo sa đačkim roditeljima. Trebalo je da dođete u gimnaziju, mislim, nije zgodno. Nisam ja formalista, znate, meni to ne smeta. Da, ali... Hoćete muziku da vam pustim? Meni smeta. Ono šta, molim vas, pa dobro, mi smo fini sveti. Znate, nisam ja baš od onih ljudi koji tako ume da se služi rečima. Ja sam više za posao, znate. Mislim, da pređemo na stvar, to sam teo da kažem. Vidite, moj sin se zaludao sa nekim fotografijama, kod vas ima keca. Da, i to po drugi put, mislim, trebalo bi nešto da uradimo, da mu pomognete. Da. Ja sam uzeo stvar u svoje ruke, zato ja i s vama razgovaram, mislim, vi biste mogli da mi pomognete. Vidite, razumem. Vidite o čemu se radi, fizika baš nije mnogo njemu potrebna za njegovu budućnost. Ja se nisam bavio fizikom, pa sam u svom poslu Filadelfija, mene zovu Buda Filadelfija. Da pređem na posao, mislim, za finu gospođicu, fine stvari. Ja sam na putu u Amsterdamu mislio na vas, ovaj Dior. Kako se usuđujete? $120. Što? Molim vas, zaustavite auto. Ovo nema kod nas, ne? Kako vas nije sramota, zaustavite auto. Pa čekajte, nisam ja tako mislio. Sram vas bilo. Vozi, Lazare. A najgore je to što je Ilić ljut na nas kao ris. Kaže, nije to onaj razred s kojim je on do sad delio dobro i zlo.
Pa neko njega zaista ovde vuče za nos. Ajde, je samo to problem. Ovo je sad problem. I šta ćemo sada radimo? Treba im nekakav krivac. Pa hajde, javljajte se onda. Neću onda ja da plaćam ceh zbog vaših gluposti. Mislite da tim svim vašim plućima možete sve? Ti ćeš to da kažeš. Pa kome ti to? Pa vama šmizlano. Savijate se tu pred njim, polirate ga onda kad mu padne mrak na oči, onda mu se ovako svetite. Vi očekujete da ja progovorim? Da, tako je. Vi zaboravljate da sam ja oštećen? A vi ste pre svega profesor. Pa šta to znači? Jer ste odgovorni. Pa mi jesmo profesori, a mi nismo policajci, niti su oni kriminalci, to su deca. Ma nisu oni više deca. Kao decu smo im primili, a kakvi će otići, to je vaše delo. Slušajte, mi smo se s tom decom dnevno samo 45 minuta. Dobro, na šta trošite te minute, kolega? Pa, 5 minuta da bih konstatovali ko je odsutan, 10 minuta na razne izvinjenja i ostaje nam 30 minuta za mukotrpan rad. Šta mi možemo da uradimo za tih 30 tričavih minuta sa toliko đaka, pitam ja vas? Kada oni dolaze gluvi od muzike, nakljukani televizijom, ilustranim časopisima, neostvarenim ambicijama svojih roditelja, glave su im pune buba i bubica. Profesor Herceg neće doći. Ja ću ga zameniti. Imam samo jedno pitanje. Ko je ono nacrtao? Svi junaci nikom ponikoše i u crnu zemlju pogledaše. Godinama sam trpeo vaše razne nestašluke, ali ovo je sada drugo. Potrebna je istina. Profesor Herceg ima neprilika. Ne tražim krivca. Tražim pomoć. Tražim da se taj javi. Zorane, opet si se ukipio. Pa rekli ste da se javim. Šta? Rekli ste da se javim. Dakle, nema problema. To vam je izraz koji znači da je danas sve u najboljem redu i zato o tome nećemo više ni da razgovaramo. Samo, vaša nastavnica nije naivna. Ona hoće da posmatra. Ona procenjuje. Ona hoće da zna. A ta reč trebalo bi svima da vam bljesne u glavi. Znati. Znati sve. A mi smo u 20. veku, a ljudi konjošu već hiljadama godina i nećemo im vada sad dozvoliti da klonu. Hiljadama godina se zvera u naokola. Hiljadama godina se razbijaju glave. A šta to ljudi traže, a? Traže da znaju. A šta da znaju? Pa kako se sve odvija. Kako se odvijaju stvari. A koje stvari? I kako to? E, vaša nastavnica će to da vam objasni. Prvo i prvo. Stvari su pridevi. Stvari su male, velike, grozne, lepe. A sad, ako hoćete da znate kako se stvari odvijaju, obratite se prilozima. Stvari se odvijaju očigledno spokojno. Prevashodno specijalno, strašno progresivno, blago prijatno, čudesno očajno i večno tragično. A sad glagoli. Ono što stvari i lica čine jedni drugima nazivamo glagolom. A zabranjeno je činiti bilo šta bez upotrebe glagola. A tu je poslovođa glagol raditi, raditi nekog, raditi radnju, raditi za školu. Pa glagol voleti, pa izgubiti. Glagol zaboraviti, postojati, pa glagol drhtati. Glagol stariti i glagol umreti i glagol sanjati. Eto šta rade lica, šta rade stvari jedni s drugima. U tome je tajna. Udme se jedna nit, nit neke ideje. Pa se na nju ređaju imenice, zamenice, pridevi, brojevi, glagoli, imenice, zamenice, pridevi, brojevi. Pa se tako dobijaju fraze, a nisu ni skupe da se njima dekoriše tišina. Tišina! Ovde ja komandujem! Ja sam vlasnica fraza! Meni se sve pokorava! Istorija, geografija, matematika, teorija, geologija, biologija, patologija, lingvistika, statistika, atomistika i pedagogija!